Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u novi video. U prethodnom videu ste vidjeli da smo bili u Sinseju i naravno da nismo mogli da izađemo iz radnja, da ništa ne kupimo. Ja hoću sada vama da pokažem šta smo mi to sve kupile. Nema mnogo stvari, ali su sve predivne i hoću da vam pokažem i kako stoje. Ovo će biti neki haul i try on, da, tako se zove. Haul try on, da. Donela sam ovdje jedne cipelice zato što sve naravno lepše stoji kad obujete štiklu. Mama je kupila na kraju onaj prsluk i uzela je, čekaj, sjetim, jedne pantalone, da, prelepe pantalone, sive, onako široke, divne, duboke. Mislim da je Ana uzela, da li su ovakve i mamine, nebitno, uglavnom pokazat ću vam, ako nije do ovog trenutka kad vi budete gledali ovaj video, zamenila sve to. Pošto se smorila malo, nije ovaj, taj prsluk jedan i jedini, bez cene, onako samo što je bio druge boje, vidjeli ste, držala sam ga u ruci, sivi onaj. Svi su ostali bež, a taj jedan jedini sivi u njenoj veličini, on je imao cenu, ali isti kao svi ostali. Svi su sniženi, samo on. Se toliko smorila, ali nema veze, ipak ga je kupila i te pantalone. Idite do Sinseja, ukoliko niste, prelepih stvari ima i stvarno je dobro sniženje. Malo pre sam snimila video za TikTok i ostala sam u jednoj od kombinacija. Rekao, ajde, šta mi je teško da snimim i za YouTube. Možda ovo bude i poseban video. Da ne bude u sklopu nekog vloga, nego ga pustim onako par minuta, nema ves, 5-5. Možda ga pustim da ide i kao poseban video, vidit ću. Anči moja je uzela ovu majčicu, ali vrlo lako može da se desi da joj ukradem, prelepo mi stoji boja. Obožavam ove boje. Mnogo je slatka, viskozica je u pitanju, bila je nekdo 800-900 dinara. A sada vidite da sam u pantalonama. Obula sam dole štikle. Prelepe su i preudobne, imaju ovaj lastiš pozadi. One su 1499. Imaju ovaj lastiš pozadi, tako da možete da sednete, možete da jedete, znači sad za ovaj period koji dolazi kada su slave, proslave i tako dalje, odlične, idealne, što se tiče mene, najidealnije pantalone koje postoje, da mogu da sednem, normalno otkopčavam dupe kad se najdem i preteram možda sa pićem. A što sam ih najviše kupila? Zato što sam našla sako koji je isti kao ove pantalone, tako da sam dobila odelo. I ja sam, ljudi, kupila odelo. Pogledajte kako je dobro odelo. Sad ću da vam približim da vidite kako izgleda dobro. Neka brown siva kombinacija. Ima mnogo ljudi koji ne znaju da ukombinuju. Jednostavno ne ide im, ne vide na prvu da se to možda slaže, da je to sako od tih pantalona. Da je kao kad sam kupila one plave letos pantalone od Lana, prelepe. Predivne. Oni su tek nakratno ubacili neke prsluke ili možda su ti prsluci stajali, ali ko zna gde, nisu stajali tu pored tih pantalona, jer sigurno bih kupila prsluk. Međutim, sad ga više nema. Ima neki 2XL ogroman mi je, mislim da ga prepravim, da ga nosim ko šenderke posle i nije. To, mislim, da mi je jedan broj veće, pa ajde, nego tri broja veći. Ovaj, tako da neću da ga kupim. A da je bio tada, sigurno bih kupila, imala bih odelo, prsluke, pantalone. Od Lana. Tako da ne znam zašto to rade, sa koji tamo, pantalone vamo, a isti materijal i može da se nosi kao odelo. Pogledajte vi ovo. Predivno. Ja malo manje volim kad ima ovako dva reda kopčanja, ali mislim ne smeta mi uopšte, što da nemam i neki ovako sako. Evo vidite. Mnogo je lepo. Od oktobra do aprila, a maja može da se nosi, malo je punije, nije letnje, ne može ono u toku letnjih meseci, ali od oktobra do maja na sve i za sve. Predivno, prelepo. Tako, ukoliko vam treba, a u blizini imate negdje Sinsej, otiđite, ovo se definitivno isplati. Ovo svako treba da ima u ormaru, da visi na vešalici, kad god nemate šta da obučete. Posao za kafu sa drugaricom, mislim za preko dana, za uveče. Može da se iskombira na štikle, na patike, na čizme, na šta god. Predivno.
Anči je uzela sebi ove pantalonice. Ja nisam htjela, mislim, nisam htjela ništa jer stvarno imam i previše. I stopirala sam kupovinu, tako sam bar odlučila da stopiram kupovinu do januara. Znate da pred rođendan dobijem parice od svih i onda se tamo nakupujem početkom februara i tad su baš dobra sniženja. I tad idem u shopping malte ne svaki dan, sebi kupujem, jel, tih para, odvojim i ja umeđu vremenu nešto, jer nisam neka shoppingholičarka i ne volim da idem malo pa u kupovinu, namirim se tad u februaru i onda budem mirna do leta. I onda leti jednom, dva put još ako kupim nešto sebi, ne računam ono kupaći donji deo trenerke i pidžamu i tako te tašnicu i to, nego malo veći shopping. Tu se namirim, tako da sam rešila do tada da nosim samo ovo što imam i hoću malo da promenim stil, ne mnogo, vidjet ćete, hoću malo više da se sređujem, da se kockam kao što sam to radila ranije dok sam radila, jel? Da izađem iz trenerki i helanki. Tako da nije mi bila ideja ništa sebi da kupim, ali morala sam da uzmem ovo delo, ovo je jednostavno nešto što kad naletite morate da kupite i to je to, nema govora. A Ana je, pošto je ostala bez pantalonica, kupila sebi ove pantalone, mnogo lepe, ja ću sada da ih probam, pošto nas da nosimo istu veličinu, pogledajte kako su lepe, predivne, na falticu, duboke, udobne, sive, lep je i materijal i lepo se slaži uz ovu majčicu. Sad ću da ih probam da vidite kako stoje. Ja se izvinjam, komšija do nas, posljednjih nekoliko dana ima neki kombi, i da li dođe s posla ili nemam pojma dakle dođe, uglavnom, on taj kombi ne gasi pa po nekoliko sati. Desilo se preko večer do 10:30 sam izlazila, rekao, možda čovjek ne čuje, možda je ušao u kuću pa ne čuje da poradi auto. Ne znam u čemu je problem. I toliko me iritira da ne znam, pretpostavljam da mora da ga ostavi upaljenom čim ga ne gasi. Ali svaki dan, čitavo popodne, predveče, uveče, zamislite tu ispod prozora upaljen auto, mislim na nas, ali dobro, tako da izvinite ukoliko je buka, a umeđu vremenu prolazili su, ja ne znam da li sam gasila kameru tad ili ostala upaljena iz komunalnog da nose đubre, kučići su lajali, tako da vam je ovdje kod nas cirkus, vašar, kako god hoćete to da nazovete, uglavnom nikad nije tišina. Kad je tišina ja se uplašim. Ali dobro, navikli smo. Pogledajte vi kako su dobre pantalonice. Naravno, Ani stoje 10 puta bolje nego meni, ona nema ovaj donji stomak, ima lepšu guzu podignutu, mislim sve to puca jedro, lepo, mlado, ali stoji i meni mnogo lepo. Odnosno stoje. Mnogo su lepe, predivna boja, ona siva koja se kombinuje na crno i na brown i na sve boje moguće, bukvalno na sve. Ja mislim da je ovo jedna od neutralnih boja koje bukvalno idu na sve. Obožavam te boje koje mogu lepo da se kombinuju, nema greške, čak gde je, sad ćemo da vidimo, ali ne znam da li je ona dovoljno hrabra, ali ja bih nosila ove pantalone na ovaj sako, recimo neke brown čizme, neku belu košulju ili bež ili sivu. Materijal, one imaju imitaciju džepova, nemaju džepove i bolje. Mene nervira kad se peču ni džepovi, kad su uske pantalone i imaju džepove. Volim kad su šire, kao u ovom slučaju, sad ću da probam i ove, da vidite kako stoje, onda volim džepove. Ali kad su uže pantalone, ok, ne volim nikad nemaju džepove, jer onda mi liče na helanke, ni to mi se ne dopada. Ali ovako ove kapnice kao imitacija džepića, predivno. Imaju pozadi ovaj ukras. Nadam se da možete da vidite tu. Mnogo su lepe. Ako bude htjela da nosi na neki bodić ili na neki topić, ona je mlada, sve joj liči, moći će i eto, 1500 dinara i ove pantalone. A sada ću da probam ove. Pogledajte, ove sam je nagovorila, prvo sam ih uzela ja da ih probam. Ja mislim da sam nagovorila i mamu da kupi ove, da su to te. I Ana. Ja sam ju uvalila u kabinu, jer Rika neće da uđe sa mnom u istu kabinu.
pa moram da istrčam onako 10 puta, malte ne vidim ni kako meni stoji to što sam uzela, da bih videla kako njoj stoji to što je ona uzela. I onda se mi uvalilo, pa to rekao, Ana, ovo je za tebe, probaj. Jer meni samo ne trebaju, ali sam ih ajde probala. I zbog nje, i zbog mame, i zbog... Jer one nekako, ne znam šta im se desi, zalepe se za neke stvari koje... Mislim, ok, lepe su, ali ne vide ovako nešto što im je baš potrebno i neophodno, i verovatno im se možda i ne dopadne, onako visi na vešalici, ma šta da gledam to široko, bez veze. Međutim, kad im ja donesem i natram ih da probaju, naravno da moraju da kupe i da im se dopadne. Sad ću da probam i ovo da vidite kako stoji, a usput da ne zaboravim jer sam ubeđena da ću zaboraviti, Anči je kupila ovu svesku, predivna je. Preslatka. 699 dinara je ova sveska i mnogo je lepa. Pokoliko vam treba ovako nešto za faks, za srednju školu, za poklon nekome ko ovo voli, Anđe moja obožava lepe sveske, imate osim seja. Ja nikad nisam gledala, jer mi te ne treba to i nikad nisam ni stajala tamo gde su te neke stvari da gledam, ali Anči uvek nešto za sebe naći. E, evo da vam pokažem kako stoje. Naravno, opet moram da kažem, Ani stoje 10 puta bolje. Ovo su prave zimske pantalone. Ajde malo da spustim. Ovako. Koje su široke. Dole imaju taman dužinu, da mogu i na patike, i na ravne cipele, čizme, mogu čizme ispod njih neće smetati, ko ne voli da uvlače pantalone u čizme, nisu ove pantalone da se uvlače, a mogu i na patike, predivne, materijal je, naravno da je ovo neka sintetika, ali je toliko mekano i toliko prijatno, lepršavo, onako ne gužva se, fantazija pantalone, eto. Mislim, ne treba previše novca ni trošiti u tim radnjama, odmah da vam kažem neko svoje mišljenje. Znate, stalno kupujem u Sinseju, malo ređe u New Yorkeru, ali znam i tamo da odim da kupim, Waikiki obožavam, mada u posljednje vreme ovdje kod nas u Waikikiju nema nekih stvari, a i bliže nam je Sinsei, navukli smo se na Sinsei, tako da često odem tamo, tu mi je blizu, pa malo ne svaki dan prošetam kad odem do Maxija, ja obiđem Maxi i uđem u Sinsei na bar 5 minuta da im što ima novo. I volim tamo da kupim, ali ne volim previše novca da trošim, jer to su stvari za jednu sezonu. Mogu da vam traju maksimalno 2 sezone, ajde ove pantalone će da traju, ali kad su ove majičice, ne znam, te bluzice, trenerke, džemperi, mada sam ja onu moju trenerku zelenu, sećam se kad sam je kupila, par vas mi je napisalo u komentaru, vidjet ćeš kad je opereš 2-3 puta, ima da se razvuči, ima se uće, bovo, ja sam nju iznosala i ono još uvijek je nosim tamo na placu, potrefi se tako nešto bude dobro. Ali ovo ostalo mi nije dugo trajalo, pogotovo džemperi, uće bi se veličio ni ništa. I rekla sam da neću tamo kupim džemperi, opet sam kupila 2 pre nego što smo otišli u Italiju, ali nema veze, iznosat ću ja to. Tako nešto kad je na sniženju ili kad je baš povoljno, isplati se, izgurate sezonu, imate da promenite, pogotovo mi žene volimo svaki dan nešto drugo da obučemo, nema veze da radimo ili ne radimo, da li idemo ili ne, jednostavno volimo. I što da ne, da obradujete sebe, mislim, može svako sebi da priušti, ako ništa drugo. Ne bih voljela ni da snimam na kanalu stalno neke kupovine iz nekih skupih butika, Zare i šta ja znam. Pritom ne smatram ni da je Zara neki kvalitet, jesu malo lepše stvari, jesu malo kvalitetnije, ali i jesu lepše, modernije, ali je zato dosta skuplja i ne snimim, verujte mi, dosta toga ne snimam, snimam možda 50-60% svog života i podelim ovako ja. Kad naletim na nešto jeftino, ja to volim brže bolje da podelim sa vama i da vam kažem gde sam kupila, koliko sam platila, da preporučim. Odete da kupite ukoliko još imate tih stvari, ukoliko vam je blizini ta prodavnica, obožavam to da podelim i da snimim. Tako da sam rešila i danas sa vama da podelim. Mnogo sam srećna, baš sam se obradovala, kao da sam kupila, ne znam. Jedino što bih volila da su malo bolji materijali, ali dobro. Kada su majčice u pitanju, kada je nešto što ide do nas, veši, tako to, onda vodim računa o materijalima, ali mislim, odelo, pa neću spavati u njemu, budit ću ga na 2-3 sata kad negde odim ili 5, nebitno, i to je to. Treba mi ta boja, mnogo mi se dopada, lepo mi stoji. Kada završila, ugasila mi se kamera do 2 puta dok sam snimala ovaj video, komšija
i dalje nije ugasio kombi. Ovdje bih završila ovaj video. Ako budem rešila da nastavim da snimam vlog, ja ću ovaj deo iseći, ali hoću u svaki slučaj da ga snimim. Nadam se da ste uživali, da vam se dopadaju stvarčice. Pišite mi u komentarima gdje vi najčešće kupujete, ukoliko je to Sinsei, Kiki, New Yorker, šta tamo najčešće kupujete, da li ste zadovoljni ili ne. I da li se slažete sa mnom da treba voditi račun o materijalima kada su neke stvari u pitanju, kada neke druge stvari su u pitanju, onda i ne baš toliko, može da prođe neka sintetika ili neka mešavina, nije problem. I to je to, ljubim vas puno, zapratite moj kanal ukoliko već niste besplatno i pišite mi u komentarima šta bi volili da vam snimam. Vidimo se uskoro sa vlogom. I to je to, čas. Či mi se vratila iz DM-a, kaže uzmi mama snimu pol dok nisam počela. Mislim da, da li ima dovoljno, pa kaže ima, stavi u sklopu vloga. Baš da vam pokažem, morala sam da pomirišem, ovo predivno miriše. Jao, predivno miriše i jedva čekam da ga probam. Gel za tuširanje, fantazija kakav je miris. Znate, Danči ima onu aplikaciju i proverava sve, tako da bezbedno je, nema previše štetnih sastojaka čim ga je ona kupila. Maramice za skidanje šminke, nisam ove probala. Ja u posljednje vrijeme, pošto i ne šminkam puno, 2-3 kapi pudera ujutru i možda neki sjaj ili ruž, dovoljan mi je onaj tonik od Balea Roze, znate koji koristim već godinama, na tufer i sa njim skidam šminku, to mi je sasvim dovoljno. Posle odradim onaj statak nege, eventualno neki peeling jednom, dva put nedeljno, tako da nisam baš dugo koristila ništa, mislim, sem tog tonika kada je skidanje šminke u pitanju. Colgate pastice za zube, ovo je uzela za sebe, mi će imamo još uvijek, rekla sam da nama ne uzima ništa. Balain peeling, ovaj nisam probala, znate da mi je jedno vrijeme bio omiljen onaj narandžasti, mislim da je bio sa... Bože, ne mogu da se setim, koščicom, kajsije ili preskve ili kako beše, ne mogu da se setim, obožavala sam taj peeling za lice. Ovaj je za suvu i osjetljivu kožu, kremasti peeling za lice sa badevom uljem, poboljšava teksturu kože, ja sad čitam kroz kameru. Umjesto da sam namestila ovako, fina mineralna peeling zrnca od vulkanskog kamena. Uklanje izumrle ćelije kože. Pa ajde, baš ću da ga probam. Pišite mi koliko ste ga probali, nisam do sada ovaj probala. Baš će pita manči, zaboravila sam, ona stalno menja, ne mogu više da pohvatim šta koristi. Naravno, ne znam koji put ponovljena kupovina. Ja ću opet da dam preporuku i da kažem fantastična oba proizvode. Ja sam se navukla, prestala sam da koristimo ne od koprive. Sad bukvalno koristimo zajedno, pa onda Anči mora da je češće u nabavku. Šampon i regenerator, fenomenalna oba proizvoda. Ukoliko niste probale, probajte. Ovo je profesionalni šampon Plex Care 250 ml za hemijski tretiranu i oštećenu kosu. Moja kosa nije hemijski tretirana i oštećena. Prelepa mi je nakon ovog proizvoda, a Anina jeste i ona je također zadovoljna. Tako, par vas mi je pitalo u komentarima da li je za farbanu kosu, jeste, baš je namenjen za oštećenu i hemijski tretiranu kosu, ali možete da koristite naravno i bit će vam još lepša ukoliko nije oštećena, kao što je kod mene slučaj. Regenerator Fantazija, bukvalno kao zrno pasulja. Eto, razmažem na dlanove, samo na krajeve od ušiju. Ostavim da deluje nekih minut, dva, dobro isperem i baš sam zadovoljna. Baš smo zadovoljni, da vidimo što ima tu još. Krema za ruke sa glicerinom i ekstratom kamilice. Fina je kremica, koristila sam je. Nije nešto wow, meni su bolje one miksine, ali okej. Okay. Anči, očigledno, najviše odgovara ova čim je kupila. Tu su ulošci, ona voli uloške, da vidimo šta je ovo, maskice za lice, kokos, da vidimo, da, maska za lice sa serumom kokosovog ulja i probiotikom, 22 ml, dobro, serum kokosovog ulja prodire duboko ravnomernu kožu, hrani je i obnavlja, a probiotik poboljšava zaštitu barijeru kože, sprečava upalne procese, da, ona baš ima dosta upalnih procesa, pogotovo kada je u PMS-u, ima problem sa kožom lica, nije na mene,
Ja nisam stvarno nikad imala problema. Desi se nekad da mi tu i tamo izađe, ali bubuljica, ali stvarno nisam imala te upalne procese kao ona. Dobro, uputstvo za upotrebu. Nadam se da će biti Janči zadovoljna. Da vidimo šta je ovdje. Ovo je krema za ruke, pa što je uzela dve? Iste, vjerojatno jednu da drži kući, a ovu da nosi u torbici. Pretpostavljam, ili možda jednu za auto. Ne znam što je uzela dve. Lakić za noktiće. Ovo najmodernijoj boji. A sjećate se koliko je mene grdila, mama, stalno nosi, mažeš crveni lak, stalno mažeš crveni lak, i evo ko je kupio crveni lak, doduše bordo, ali crveno, Labelo, mnogo je lepa boja. Znate da radimo gel lak na, odnosno gel na rukama, ali ovo je treba za noktiće na nogama. Balea, jao, je li ovo peeling ili je, čekajte da pročitam, ili je Labelo. Samo sekund da ne vidim sad kroz kameru. Da vidimo. Balzam. Balzam za intenzivnu negu usne. Da, dobro, mislila sam da je peeling. Obožavala sam ove njihove peelinge za usne. I uzela je korektor. Nije prvi put, ovo je također ponovljena kupovina. Ono, ne može bez tih korektora se šminka. Ja recimo korektor skoro nikad, ne znam da li sam 5-6 puta u životu koristila korektor. I nije dovoljan samo puder, nemam problem sa podočnjacima i eventualno ako moram da sakrijem neku bubuljičicu ili neku flekicu, mada puder sve to pokrije. Eto, snimila sam vam, nije bog zna šta, ali htjela sam da vam pokažem šta je Anči kupila. A sada odoh.